Poštovani gledalci, dobro večer. Ja sam Stevo Grkinić. Vi gledate emisiju Politikon televizije Palma Plus. Naša centralna tema, šta bi drugo, nažalost, u ovo vreme, nego koronavirus i njegove posljedice, čime se bavi cela planeta, pa tako i Srbija i naš grad Jagodina i Pomoravski okrug. Moji i vaši večerašnji gosti su dr. Darko Miletić, direktor Doma zdravlja u Jagodini. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledalcima. I gospodin Miloš Lukić, direktor opšte bolnice u Jagodini. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Miletić, da krenemo prvo od vas. Doktore, dakle, šta nam možete reći po pitanju brojeva u Jagodini? Pa što se tiče primarnog nivoa zdravstvene zaštite, znači ono što možemo da kažemo da je u poslednjih par dana baš izazov priliv pacijenata u našu COVID ambulantu. Ono što želim da obavestim gledalce, sigurno i znaju, jer to već radi od marta, mi imamo dve COVID ambulante u Jagodini, jedna je prevashodno namenjena za odraslo stanovništvo, a druga za decu, zato što od prvog dana nismo želeli da mešamo ljude koji su bili suspektni na COVID infekciju, na zarazu koronavirusom sa drugim oboljenjima i mislim da je to nešto što je dalo dobrog rezultata jer nismo doveli da se takvi pacijenti mešaju i na neki način sprečili širenje ove bolesti. Što se tiče naše COVID ambulante za odrasle, u poslednjih par dana u proseku preko 100 pacijenata za 24 sata, jer ta naša ambulanta, kao što znate, radi 24 sata dnevno. Znači, preko 100 pacijenata, evo dao ću vam konkretne brojke. U subotu je, recimo, bilo 127 pacijenata u COVID ambulanti pre i popodne. U nedelju 79, u ponedeljak 129. Juče konkretno je bilo 107 pacijenata u našu COVID ambulantu. Tako da mislim da je stvarno veliki broj ljudi koji se javljaju, a javljaju se u COVID ambulanti isključivo osobe sa temperaturom i simptomima obolevanja. Tako da mislim da su naši ljudi koji rade tamo, to su specijalisti opšte medicine, njihovi tehničari, portiri, spremačice, daju sve od sebe i maksimum iz sebe izvlače kako bi pomogli našem stanovništvu, jer smatramo da je to naš osnovni zadatak i da treba na njega odgovorimo na jedan pravi način. Takvi pacijenti budu pregledani, naravno, od strane naših lekara u COVID ambulanti. I za sve one koji su suspektni na koronavirus, jer tu dolaze ljudi i sa urinarnim infekcijama i sa drugim vrstama infekcija, ali oni to sve lepo istriažiraju i sve one koji su suspektni imaju respiratorne probleme u smislu kašlja, povišene temperature, gušenja i tako dalje, budu upućeni dalje na vađenje krvi u laboratoriji gde se stavlja akcenat naravno na leukocite, leukocitnu formulu, na CRP, LDH, sada ne pričam to, to ipak lekari mnogo znaju bolje te pojmove u smislu pacijenata, da ih ne zbunimo nešto, kao i slanje na obavezan rengen snimak, jer je se pokazalo da u ovom sad poslednjih, kažemo dve nedelje otprilike, se pojavio stvarno malo veći broj nego ranije što smo imali u martu, aprilu sa upalama pluća, gde stvarno trebamo da damo maksimum za te pacijente i da ih zbrinemo na adekvatan način što se tiče posle bolničkog lečenja i COVID centara u zemlji Srbiji. Znači, ti se pacijenti observiraju, oni koji su lakši, nazovimo ih sa blažim simptomima, gde je neophodno neko samo simptomatska terapija, naravno da šaljemo kući na izolaciju i savjetujem ih obavezno da ukoliko dođe do promjena stanja u smislu pogoršanja da se jave opet svojim lekarima u COVID ambulantu. Govorimo o pozitivnih, koliko imamo pozitivnih u Jagodini? Za period, evo navešćemo vam primjer, mada to radi laboratorija bolnička, u junu mesecu je bilo 7 pozitivnih pacijenata u Jagodini. U junu mesecu 7 pozitivnih pacijenata, a u julu za ovih par dana, s tim što nemamo urađene rezultate u zadnjena 3-4 dana, još nismo dobili iz laboratorija, nažalost, koja je zadužena za to, već imamo 12 pozitivnih u Jagodini. Tako da mogu da kažem da nismo dovoljno samodisciplinovani, da trebamo te mere, naravno, ne mislim da treba možda uvoziti policijski čas u državi Srbije, ali mere koje su propisane, koje se svaki dan i u svim medijama iznose, a to je osnovno pranje ruku, nošenje maske, odgovarajuća distanca, socijalna distanca između ljudi, nepravljenje određenih skupova koje smo imali u junu, mesecu, krajem juna, počevši od matura i svega ostalog. Tako da mislim da moramo da povećamo ono što se kaže samodisciplinu, da ne bi došli u situaciju da moramo da sprovodimo neke mnogo rigorozne mere. Gospodine Lukiću, kakva je situacija, ista je tema, isto je pitanje, i Pomoravski okrug, pošto se vi imate dobru sreću kao direktor bolnice sa svima ostalima.
Pa evo, ja moram da kažem da praktično mi nastavljamo onaj rad koji smo imali u toku prvog talasa ove infekcije. Mislim da je Jagodina kao grad i Jagodinska bolnica i Dom zdravlja da su pokazali da može da se radi u tim uslovima. Mislim da smo se dobro snašli i da smo odgovorili svim zahtevima. Sada smo praktično na drugom koraku. Ovo što je gospodin Miletić ispričao, primarni nivo obradi pacijente, mi smo na sekundarnom nivou se ponovo organizovali na isti način, tako da te pacijente prihvatamo, observiramo, pripremamo za slanje u tercijarne ustanove. Naravno, vodi se računa da ne opteretimo ni naše klinike. Ono što može da uradi naša bolnica na našem nivou mi radimo. Naravno, imamo mi izuzetno kvalitetne i stručne lekare i ponosni smo na njih i veliki broj tih pacijenata praktično se rešava na ovom nivou. Mi smo ukupno imali za ovih 8 dana 14 pacijenata koje smo poslali za Beograd, što mislim da nije teret kakav trpe iz drugih gradova. Vi znate da je Beograd praktično pun svojih pacijenata i izložen pritisku iz svih drugih krajeva. Mislim da smo mi tu najmanji problem. Mislim da ovo što mi preduzimamo je sasvim u redu. Naravno, poštujemo sve preporuke koje smo dobili od Ministarstva zdravlja. Tu je tačno nabrojano šta se radi u kojoj fazi lečenja i tačno se zna pod kojim uslovima se pacijenti šalju dalje. Mi sve to poštujemo, naravno svakodnevno dobijemo nove instrukcije, mi se u sve to uklapamo i nadam se da ćemo uspeti da odgovorimo ovom ozbiljnom zadatku. Vi ste bili na sastanku kod ministra Lončara, direktora bolnice iz Srbije, tako? Da. Šta nam možete ukratko reći o tom sastanku? Pa evo, to je bio sastanak gde su bili prisutni i profesori, odnosno dekani medicinskih fakulteta, prodekani, što je jedan stepen više u ozbiljnosti shvatanja ove situacije. Naime, od naših eminentnih ustanova se traži rešenje za situaciju koja nas očekuje. Traže se predlozi, naravno stručni, kako da se ponašamo, kako da se organizujemo, kako kadrovski, kako sa opremom i tako dalje. Jedan ozbiljan zadatak su naši fakulteti dobili. Takođe, bilo je reči i o dosadašnjoj situaciji, analiza svega toga. Konstatovano je da je Beograd prepun pacijenata iz unutrašnjosti i apelovano je na sve nas da smanjimo slanje u Beograd. Mnogi gradovi su praktično postali COVID centri upravo zato što su dozvolili da imaju veliki broj pacijenata i postalo je racionalnije da se leče na tom terenu tamo. Da, da, da. Tako da, i zaključak je na kraju opet da svako u svom delu preuzme maksimalnu odgovornost, da sve svoje stručne kapacitete upotrebimo i da ovde rešavamo tu problematiku kao što već i činimo. Da. Gospodin Miletić, dakle, kad neko sad iz Jagodine ima simptome, ono što će, da li je ovde moguće raditi u Jagodini PCR test i test na antitela? Apsolutno je sve izvodljivo, samo treba ono što bi se reklo da iskoristim ovaj jedan sportski žargon, treba da se kvalifikuje ljudi za tako nešto. Malo da se našalimo, jel da? Poenta priča u tome, znači svi oni koji imaju respiratorne tegobe, kao što sam rekao, budu upućeni malo na istog trenutka u bolničku laboratoriju gde se vrši kontrola krvne slike sa svim onim parametrima koji su nam bitni za odvajanje, da li je to sad radi o bakterijskoj ili virusnoj infekciji, koliko, u kojoj meri je zapaljenska reakcija izražena kod tog čoveka i tako dalje. Naravno, posle laboratorijskih analiza šaljamo ljude isto u bolnički deo gde se obrađuje rengenski snimak, znači svi pacijenti budu snimana pluća. Zašto? Iz prostog razloga, jer ako ima upale pluća, to već daje neke ozbiljne stvari i moraju takvi pacijenti da budu upućeni na bolničko lečenje. Zašto? Zato što nikad ne znate u kom će trenutku doći do smanjenja saturacije u prevodu punjenosti kiseonikom plućima, što apsolutno ugrožava život i zašto ljudi na kraju završe na respiratoru, tako dalje. Tako da, naši su lekari pokazali stvarno izvanredne rezultate u zbrinjavanju svih tih ljudi
i mislim da su svi istrežirani na jedan pravi način i budu upućeni, znači, u bolnicu. Bolnica u svom delu gde je nekad bila neurologija ima svoju intenzivnu negu, bukvalno, gde ti pacijenti budu observirani, progledani još na, u nekim parametrima koji se radi od strane pulmologa i dežurnih lekara koji tamo rade. I mislim da su to naši heroji bolnički, kažem opet, ne bih izdvojio nikoga, ali stvarno ljudi iz COVID ambulanti i iz bolničkog dela koji se brinu o tim pacijentima su stvarno naši heroji i treba ih pohvaliti sve njih, a nadam se, a svakako i ostalo osoblje koje se bavi pacijentima koji nisu u ovoj COVID infekciji. Tako da što se tiče doma zdravlja, stvarno mi imamo jednu, što se kaže, navalicu poslednjih par dana, ali kao što smo se uvek izborili, izborit ćemo se i ovaj put, jer to je naš zadatak, to je naš posao i to je ono zašto mi primamo platu. Znači, logično, kadrovi, kad govorimo uopšte o bolnici, lekari, sestre, tehničari, razgovor, da li ste zadovoljni, kako to ide? Pa evo, znate kako, nikad mi nećemo biti zadovoljni brojem lekara i ostalog osoblja, a činjenice da Republički fond i ministarstvo uvek gledaju da taj broj bude manji. Naravno. Je znači jedna normalna situacija. Ova situacija je pokazala da je stvarno neophodan određeni broj kadra koji je iznad onoga koji smo imali, koji smo zatekli u martu mesecu. Nama je omogućeno da zaposlimo 20-ak sestara, 10-ak lekara i naravno da je to ono što nam je maksimalno pomoglo da ovaj prvi talas prevaziđemo. Status tog osoblja još uvek nije rešen, ali se mi nadamo da će ovaj biti rešen trajno, tako da i ljudi mogu ležernije da se posvete svom poslu, sada su na 3 meseca, pa na još 5 i tako dalje. Ali su ušli u sistem. Ušli su u sistem i pokazali su se izuzetno i vrednim i odgovornim i neophodni su, to hoću da kažem. Takođe, ne bih pocenio ni ostali kadar, mi ne možemo bez higijene. To je juče na zvaničnom sastanku kod ministra konstatovano. Pitanje je kako bi se neki servisi snašli u ovoj situaciji, da li bi radili dezinfekciju na svaka 2 sata na ovaj način na koji rade naši stalno zaposleni. Zatim, da li bi neke catering službe na taj način dostavljale pacijentima hranu, zatim, da li bi neki vozač koga ste uzeli u najam seo sa zaraženim ili potencijalno zaraženim pacijentom u sanitet i proveo 4-5 sati čekajući ispred klinika da ga tamo ostavi. Da. Znači, pokazalo se da je ovaj sistem ovakav kakav je potreban i pokazalo se da svako ima svoje mesto i ulogu. Mislim da će to naravno i država i ministarstvo prepoznati, da će taj status biti rešen. Da ne zaboravim još nešto kod PCR testova i ovoga, pošto svaki dan svi ljudi gledaju televizije i to je pritisak i psihološki na sam narod. Dakle, kad neko dođe i kaže ja hoću da platim test, 6.000 dinara ili kao ovaj test drugi, 1.000, tako beše. 1.200. Dobar dan, evo vam 6.000 dinara, dajte uradite mi test. Da li je to moguće? Naravno da je moguće, znači samo treba uplatiti Republičkom fondu odgovarajući taj iznos od 6.000 dinara, ispostaviti ovaj prilikom uzorkovanja, znači kod nas u Jagodini radi uzorkovanje bez ikakvog problema, prosleđuje se Zavodu za javno zdravlje, Zavod za javno zdravlje to nosi u odgovarajuće laboratorije, to je i tekako izvodljivo. Što se tiče serološkog testa, serološki test ovaj od 1200 dinara, isto se radi u našoj mikrobiološkoj laboratoriji bolničkoj i rezultati budu gotovi za par minuta, tako da apsolutno tu nema nikakvog zastoja. Znači, izvodljivo je moguće da neko dođe. I tekako izvodljivo. Znači, ja kao što sam malo pre se našalio da treba neko da se kvalifikuje, da. Jer smatram da je stvarno preskup taj PCR test i trebamo maksimalno štediti, u smislu ne sad da bi uštedili zbog pacijenata, ali znate, iskustvo lekara govori koga treba testirati o trošku države i mislim da nikad to nismo zloupotrebili, nikad i oštetili pacijente na bilo koji način. Da. Ono što smo bili sigurni da nije to, nismo ni testirali, ono što je ispunjavalo sve uslovi i kriterijume smo testirali i kažemo opet, kao što je i predsjednik rekao, stvarno je ogroman broj testiranih u Srbiji i ono što nam je problem, što malo čas direktor bolnice gospodin Lukić kaže, jesu ti kadrovi malo problem, ali to je u celom svetu, kao što znate, taj neoliberalizam je doneo uštede na svim nivoima, a ovo je jedna
grana gde ne možete da štedite, jer ovaj sistem koji mi imamo u Srbiji je dokazao da je delotvoran i da je sad, posle ovog 26. marta, kad je ministar zdravlja napisao naredbu da se zaposli određeni broj ljudi, zapravo to je ta korekcija, ajmo da ne glumimo mnogo mi sa svetske neke elite i tako dalje, da se vratimo ono što je u zemlji neophodno i potrebno, a mislim da su svi ti radnici pun doprinos dali u ovom stanju i mislim da će imati dovoljno pameti da se kaže, ej, ti su ljudi stvarno potrebni zdravstvenim ustanovama, ajmo da, kao što je on napisao svoje naredbe, dobiju ugovore na određeno vreme, što smo mi u Domu zdravlja uradili i nadam se da smo radili pravu stvar, jer smo omogućili da savladamo epidemiju kompletni, ono što se kaže, kad su u pitanju i lekari i medicinski tehničari, a kao veoma bitno čak i to pomoćno osoblje i vozači i sve ostalo. Da. Lukiću, kad govorimo da Jagodinska bolnica je, koliko znam, pomogla i Novom Pazaru i Beogradu s kadrovima, tako? Tačno, mi smo po nalogu Ministarstva zdravlja u klinički centar dr. Dragiša Mišović poslali dva doktora, specijaliste anesteziologije, koji su tamo bili po 14 dana i jednog anestetičara koji je takođe bio 14 dana. I to je izuzetan praktično doprinos naše sredine rešavanju celokupne situacije u zdravstvu Srbije. Zatim smo imali situaciju da smo na nedelju dana poslali dve medicinske sestre u Novi Pazar, one su se vratile pre par dana, ali zato sada jedna, opet doktorka, specijalista anestezije tamo. Naravno da su to situacije takozvana viša sila i to je nešto zašto su se oni i opredelili i to su ljudi sa puno volje i snage i elana odradili. Nije bilo nikakvih ni pokušaja da se izbegnu te obaveze. Moram da pohvalim sve ljude koji su praktično bez ikakvog pogovora prihvatili da obave ovu značajnu dužnost. Da. Gospoda, ovo je vanredno stanje, ovo je maltene kao ratno stanje, za neke čak kažu mi gore nego kad je bilo bombardovanje. Dakle, u tom kontekstu ću da vas pitam, saradnja i Doma zdravlja i bolnice sa lokalnom samoupravom, dakle nema vladu. Pa evo, reći ću najkraće ono što se kaže. Od prvog dana proglašenja vanredne situacije i formiranje na nivou lokalne samouprave kriznog štaba, znači mi smo sagledali svoje potrebe, obratili se kriznom štabu da sve ono što nismo bili u mogućnosti, a to se prevashodno tiče, znači, portirskih službi, higijeničara, jer nismo imali stvarno u onoj meri u kojoj to, znači, krizni štab na čelu sa gospodinom Markovićem je bez pogovora istog dana bukvalno poslao te ljude da popunimo ova prazna mesta, jer kao što je direktor bolnice napomenuo, malte ne, na svaka dva sata se radi dezinfekcija svega i svačega, kako jednostavno bi zaštitili sve pacijente na pravi način. U bilo šta da smo, znači, gospodin Marković je mene lično malte ne svakodnevno zvao sa pitanjem jednostavnim, da li ima nešto da je neophodno domu zdravlja, bolnici, da se angažujemo, da obezbedimo i šta reći dalje. Da, hvala puno na svemu i nadam se, kao što smo uvijek sarađivali, da ćemo nastaviti dalje na obostrano zadovoljstvo, a na zadovoljstvo pacijenata, to je najbitnije. Da, to je isto pitanje za vas. Naravno da smo izuzetno zadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom. Mi smo zapravo imali i neki svoj, da tako kažem, medicinski krizni štab, ali on radi u potpunoj sinhronizaciji sa gradskim štabom. Gotovo da nije bilo, odnosno nije bilo ni jedne teme koju mi nismo zajednički obradili i gde nismo našli rešenje. Mi smo svakodnevno dostavljali izveštaj gradskom štabu, što je ulazilo opet u izveštaj grada koji je išao prema Republici. Mislim da smo tu opet gledajući te neke naše lokalne, ipak je Jagodina specifična, ima specifičan jedan pristup i mislim da smo imali veliki broj testiranih i mali broj obolelih i da smo time pokazali u stvari jednu ozbiljnost, jedan ozbiljan odnos prema svim tim temama koje se nameću kroz jednu ovako komplikovanu situaciju kao što je epidemija. Da. Mogu samo da napomenem da smo mi testirali ukupno 4210 ljudi od početka Dabome. Od toga smo PCR testom testirali 1235, a serološkim 2975.
To znači da nismo želeli da izbegnemo bilo kakvo saznanje, odnosno da smo želeli da istina bude na videlu. Veliki broj ljudi koji su vezani za rad sa narodom, kao što su vrtići, gerontološki centar, svo to osoblje je testirano, zbog toga je ovoliko veliki broj testova, naročito ovih drugih. Zatim ljudi koji rade u higijeni, standard i tako dalje, i uvek smo izlazili u susret i naravno da je to pravi način. Takođe, moram da kažem da su i naši građani pokazali jednu ozbiljnost i jedan korektan odnos prema ovoj temi, nisu potcenjivali ovaj problem kao u drugim gradovima. Mi moramo da kažemo da su u nekim gradovima, da je do eskalacije došlo baš zbog toga što su potcenili problem. Mislim da Jagodinci taj problem nisu potcenili, da su ga ozbiljno shvatili i zato su nam rezultati ovakvi kakvi su. Nadam se da ćemo nastaviti u ovom tempu i da ćemo uspeti da se izborimo na jedan kvalitetan način, naravno u saradnji sa lokalnom samoupravom i sa svim onim institucijama koje sarađuju sa nama na ovom ozbiljnom poslu. Da. Malo ste i dr. Miletić pričali o toj temi, a ja sad, da ponovim što danas rekao profesor Tiodorović, kaže, Vrbas imao 3 svade u jednom danu, sad u zadnjih 10 dana, i on je najveći požar u Vojvodini. Dakle, još jedno moje pitanje i za dr. Miletića i za vas, gospodine Lukiću, direktora bolnice, dakle, vaša poruka roditeljima, babama, dedama, deci, omladincima, tinejdžerima posebno, žurke, svadbe, punoletstva, čuda, raznorazne mature? Pa nećemo izmisliti mi ničeg novog, ono što se kaže, u svakom slučaju, ono što su osnovne epidemiološke mere, a nadam se da će i krizni štab koji paralelno danas izdati neke nove mere, a pretpostavljam da će biti najverovatnije okupljanje manje od 5 ljudi i tako dalje. Znači, ono što je osnovno, znači da se održava higijena, da se peru ruke, da se nose maske, to nema dileme. Distanca je ono što je vrlo bitno, jer smatra se da neko ko nosi masku sa svojim nekim sagovornikom, njihov verovatnoća zaražavanja je 1%. To je ovo što mi sada radimo. Tako je, 1%. Ako primjenimo sve zaštitne mere i pridržavamo se onih epidemioloških mera koje krizni štab na nivou Srbije donao, da je veoma mala verovatnoća da dođe do zaraze. Pitali ste za svadbe, okupljanje sigurno u ovom periodu ne treba organizovati tako nešto. Mi smo imali na nivou grada jedan mali potez koji, nažalost, kod ljudi, roditelja i dece nije naišao na pravi odaziv iz razloga što smo molili da se ne organizove maturske večeri. Ja razumem da se to deci dešava jednom u životu, ali možete neki drugi termin, ta su deca na kraju krajeva, pričamo deci iz 8. razreda, da su deca još 4 godine u Jagodini pa mogu organizovati kakav god žele i hoće, ali nije ovo vreme sadašnje da se okupljamo, da idemo bez maski, da se družimo. Svaku vrstu okupljanja, veliki je rizik da dođe do zaražavanja, i ono što bih želao da napomenem, verujte mi da u poslednjih 2 nedelje, znači ja mislim da se ljudi 10 puta lakše zaraze nego što je to bila situacija u martu i aprilu. Ono što je još, za razliku od marta i aprila, da su to sve mlađi ljudi, mi smo imali problema sa starijim osobama ranije, a sad su to ljudi koji bukvalno 30-40 godina, i ono što je još, za razliku od marta i aprila, sad alarmantno je zapravo to što je mnogo veliki broj obostranih upale pluća, što zapravo kao krajnji epilog, nažalost, dovodi do nekog smrtnog ishoda, tako da mi smo apelovao na sve da se pridržavamo tih osnovnih mera i da jednostavno odložimo za neke druge, za neko drugo vreme. E sad da pričamo o vremenu dok će se izmisliti vakcine ili neće, pošto to u Srbiji kod nas, taj antivakcinalni lobby je sad, mu je dobar šlagvor za ovako nešto, a siguran sam dok ne bude vakcine, dotle ćemo imati problema kad je u pitanju koronavirus. Zvore Likić, Lukić, isto pitanje za vas. Pa evo, žurka, rođendan, svadba, punoletstvo, slično. Pa o svemu tome je već rečeno, naravno da niko od nas ne bi trebalo da podrži tako nešto, ali ja posebno apelujem na zaposlene, znači na one ljude koji idu na svoje radno mesto. Niko ne radi sam, da se razumemo. Kogod radi u grupi, kogod radi sa svojim kolegama, trebalo bi da bude maksimalno oprezan i da bude savestan, tako da svako ko
oseti bilo kakve, makar i najblaže simptome, treba o tome da obavesti poslodavca, treba da o tome obavesti firmu u kojoj radi, da se na vreme distancira od ostalih, dakle, da bi se izbeglo, jer to su zapravo prilike gde dođe do zaražavanja većeg broja ljudi. Posebno bih ovom prilikom apelovao na zdravstvene radnike, na naše ljude iz opšte bolnice, doma zdravlja, kojih ima oko 1000, tako da ne možemo svakom direktno da se obratimo. Ljudi, nemojte, razumemo mi vašu želju da pomognete, razumemo požrtvovanje, ali nemojte bolesni, nemojte, ako osjećate bilo kakve simptome, da dolazite na posao, sačekajte par dana, bar vi imate prilike da vas neko pregleda, da vam da odgovarajuću terapiju, ali da ne rizikujemo da dovedemo ono što smo do sad dobro radili, da dovedemo u pitanje. Da. Naravno, vi znate, i policija je takav posao gde više je komunikacija većeg broja ljudi na manjem prostoru, da ne nabrajamo sve ostale. Da, da. Naravno i u proizvodnji i svuda. Treba o tome posebno voditi računa, jer ste videli da su negde i firme i proizvodne i ovakve i onakve bile uzročnik širenja zaraze. Da. Kada govorimo o zaštitnoj opremi za medicinske radnike, a i pacijente, dakle sve ono što se podrazumeva zaštitnom opremom, kako tu stojimo? Što se tiče zdravstvenih radnika, dobro. Zašto? Zato što je Republički fond, i te kako, na samom početku ove epidemije smo mi u bolnici i u domu zdravlja bili dovoljno samosvesni, pa smo sami kupili neku zaštitnu opremu, i to je u prvom mahu, ako se sećate, kad je bila priča i snimanje na YouTube-u o vanzemaljcima i ostalim stvarima, to su bili naši radnici koji su bili maksimalno zaštićeni. Nakon toga Republički fond preuzeo stvarno brigu o zaštitnoj opremi i možemo da budemo zadovoljni globalno šta je to što mi dobijamo na nedeljnom nivou. Naravno, i to je veliki trošak za državu, ali jednostavno, ako su zdravstveni radnici ti koji snose najveći teret, onda moraju da budu adekvatno zaštićeni sa adekvatnom opremom. Nije to uvek baš onako što bi nama bilo po volji, da se razumemo, i u onoj meri koji je to neophodno, ali mi popunimo to malo, jako nam je zabranjeno da kupujemo zaštitnu opremu, jer država, kaže, preuzela to na sebe. Ali nadam se da ćemo, i uvek smo rešavali to na obostrano zadovoljstvo, i ono što je nama uvek bilo najbitnije, da svaki čovek koji tog dana radi bude maksimalno zaštićen i da ne padnemo u rizik, jer, kažemo opet, koliko god da imamo zdravstvenih radnika, svaki nam je neophodan i vrlo bitan. Kako da je? Dakle, da čujemo vas u bolnici kad govorimo zaštitnu opremu. Pa situacija je isto, da kažem, zadovoljavajuća, mada mi iz dana u dan pratimo stanje zaliha, dostavljamo ministarstvu i fondu. Isporuke su se ustalile na jednom nivou i za sada stanje kako je u bolnici prati odgovarajuća oprema. Nismo naišli na neki veći problem. Znate kako, mi u Jagodini uvek imamo i rezervnu varijantu. Ako nešto, mi zakukamo kod lokalne samouprave, pa rešimo. Gde su vam otvorena vrata? Naravno, da su nam uvek otvorena. Tako da za sad nemamo problem sa zaštitnom opremom. Da. Vi ste imali tokom one prve faze jedan problem, to je vozni park vaš, tako? Vozni park, da. Vozni park, imali smo jednu nesreću da nam se jedan auto palio, nažalost. Da je on samo izgoreo, ne bi bila tolika šteta, nego je on palio celu garažu, bukvalno. I ostali smo u tom trenutku bez naših 11 vozila. Pa smo se obratili i Ministarstvo zdravlja, lokalna samouprava nam je pomogla, smo kupili par vozila. Dobro. Ministarstvo nam je obećalo da će iz kredita Svetske banke, koji se ili je potpisan ili treba da se potpiše, da ćemo dobiti neki sanitet. Mi smo umeđu vremenu pozajmili par saniteta od naših prijatelja i saboraca, ono što se kaže, zdravstvenih ustanova iz našeg okruga, tako da bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim i Domu zdravlja u Svilajncu, i Domu zdravlja Despotovcu, i Domu zdravlja u Rekovcu, i direktoru gerontološkog centra koji nam je pozajmio jedno vozilo, i nadam se da ćemo vrlo brzo ta vozila, polovinu vozila smo već vratili, kupovinom još dva saniteta, eto, moramo, prinuđeni smo, jer jednostavno su potrebne naših pacijenata takve. I nadam se da će ministarstvo sa svoja dva vozila završiti tu priču na obostrano zadovoljstvo, jer, kažem opet, sve to postoji zbog pacijenata, ne zbog nas. Da.
Gospodine Lukić, u tom kontekstu, dakle, kakva je saradnja sa ostalim zdravstvenim ustanovama na teritoriji Pomoravskog okruga? Znamo da je u prvom... Zaboravih i bolica nam je pozajmila. Prvi je bio onaj udar na Ćupriju u marta, aprila, sad se više Ćuprija ne pominje u medijima, što je dobro, da. Naravno ne pominje se ni Jagodina, dakle, kako sarađujete i dalje? Naravno, saradnja među zdravstvenim ustanovama Pomoravskog okruga je uvek bila na visokom nivou. Mi smo upućeni jedni na druge. Sa primarnog nivoa, naravno, ljudi dolaze u Jagodinsku bolnicu iz Svilajnca, Rekovca, Despotovca, kao što idu na kraju krajeva i u Ćupriju i Paraćin. Sa Ćuprijskom Paraćinskom bolnicom imamo izvanrednu saradnju. Imali smo i u onim teškim trenucima razmenu kadrova, preuzimali smo određene pacijente, ali sve to, kao što reče dr. Darko Miletić, mi radimo zbog pacijenata, nije bitno ko je iz koje opštine, bitno je da bude zbrinut i mislim da niko nije ostao da nije dobio zdravstvenu zaštitu u tom periodu. Naravno da mi imamo mogućnosti da tu saradnju dalje širimo i da pravimo jedan ozbiljan sistem pomorskog zdravstva. Da, ovih dana ne stižu negativne informacije iz ostalih pet opština Pomorskog okruga? Ne. Nema ništa alarmantno. Pa evo ovaj podatak o broju testiranih vam sve govori. Da. Praktično vrlo mali broj testiranih, još dve trećine praktično neobrađeno, od ove jedne trećine obrađenih, to je jedan minimalan broj, tako da smo za sada u dobroj poziciji. Ono što čini mi se suština u predstojećem periodu, to je ono što je rekao predsjednik Vučić juče, a to je da splasne pritisak na zdravstveni sistem. Da bi on splasnuo, treba da se svi ponašati odgovorno. Šta je moje pitanje za vas i za doktora Miletića i za vas, gospodine Lukiću, dakle, kapaciteti? 4000 ljudi momentalno leži u Srbiji, je li tako, leči se od korone. Hospitalizovano je. Dakle, kako mi stojimo s kapacitetima ovdje? Moje mišljenje je da nemam dilemu, znajući svoje ljude zaposlene u Domu zdravlja, mi ćemo sve to izdržati bez ikakvog problema, jer to nam je posao ljudi, mi nemamo drugi posao. Koliko god da smo umorni, jer kažem opet, COVID ambulante rade po 24 sata, po dve ekipe u COVID ambulanti, noć je jedna ekipa, jer ipak noć je mnogo manji prvi pacijenta, ali pazite, ako vam dođe 9 pacijenta, 19, ne možete da ne radite taj posao. Sa druge strane, neko se organizuje možda drugačije, pa preko hitne pomoći, ali nikad nismo želili da dovedemo pacijenta koji je suspektan na COVID infekciju, da se ukrsti njegov put sa nekim koji boli nečeg drugog. Da li to sad hipertenzija, da li čovjek ima neku drugu problematiku, alergiju ili tako nešto, tako da smo oslobodili hitnu pomoć te priče kako bi mogli da, jer i hitna pomoć je dosta opterećena, da se razumemo. Imamo sanitetski transport, znači bilo ko sa teritorije našeg grada i 52 sela da ima povišenu temperaturu, bude dovežen. Osim, naravno, pričam ljudima koji su teže bolesni, bude dovezen u COVID ambulantu, neko ko može da dođe, svojim nogama dođe, naravno. Tako da smo bukvalno obezbedili sve segmente. Ja nemam dilema kad je u pitanju grad Jagodina i Pomoravski okrug, da ćemo mi sve to izdržati, jer to je naš posao. Ja to ne doživljavam da je nešto, ne znam šta, urađeno. Ja smatram da je to naš obaveza, naš posao i da ćemo nastaviti dalje da razmišljamo u tom kontekstu. A država će sigurno, kao što i grad umeo da nagradi naše zdravstvene radnike, da će i država dati neki doprinos, da prepozna na pravi način to i da se na neki način, ne mogu da kažem, oduži zdravstvenim ustanovama, ali ima ozbiljan plan država kad je u pitanju rekonstrukcije doma zdravlja i bolnice i to je isto veoma bitna stvar. I nadam se da ćemo sa zadovoljstvom, kad sve ovo prođe, kazati da smo naše zadatke odradili onako kako treba. Gospodine Lukiću, dakle, vi ste bili na tom sastanku od ministra Lončara, sad sam rekao, dakle, to svi znaju da 4000 ljudi se leči od koronavirusa, od COVID-a, dakle, kapaciteti u Jagodini. Pa evo, ja bih, ako smo već pomenuli taj sastanak, tamo je došlo se do jednog zaključka da od 4000 tih pacijenata koji su hospitalizovani zbog COVID-a, da se izvrši baš upravo danas jedna velika vizita da se vidi ko su oni sa blažim simptomima, da se prebace u Arenu i u druge bolnice koje su za lakše pacijente, tako da bi se za one koji su izuzetno teški pacijenti ponovo oslobodili kapaciteti dr. Dragiša Mišović, Zemuna, Zvezdar i mislim da je to već danas posao koji se obavlja.
a naše je, naravno, ono što sam na početku rekao, da naše bolničke kapacitete čuvamo, da ne dozvolimo da nam infekcija uđe među zdravstvene radnike, među ležeće pacijente. Mi to vrlo, vrlo ozbiljno radimo. I nadam se da ćemo u tome uspeti. Naravno, time što šaljemo svoje lekare na ispomoć, takođe pokazujemo da imamo jedan normalno zdrav sistem i zdravu organizaciju rada. Da, osim koronavirusa i osim COVID-a, ostali pacijenti, ostale bolesti, kako tu stojimo? Je to normalno ide kao što pa evo, ne, ima ne, sad ću da vam kažem, mi imamo zvaničan stav, to je stav ministarstva i zaključak naše komisije za sprečavanje infekcije, da primamo hitne i neodložne pacijente, a da oni pacijenti takozvani hladni koji čekaju na neke intervencije koje nisu hitne, njih da ne bismo dovodili u opasnost, za sad se te usluge pružaju ili telefonski, ili se daju saveti, ili se daju izveštaji koji kasnije idu na primarni nivo, da im terapija bude redovna, ali se gleda da što manji broj ljudi bude na jednom mestu da bi se upravo izbeglo prenošenje virusa. Što se tiče doma zdravlja, znači mi ne radimo ništa sa smanjenim kapacitetom, kao što ni do sad za vreme ove pandemije nismo radili. Jedina služba koja malo radi sa smanjenim objemom posla, jednostavno zbog ljudi koji su nam bili neophodni, kao što znate, mi smo otvorili samo tri ulaze kad su pitanje dom zdravlja i bolnice, imamo ljude na punktovima, kako bi to popunili sa ljudstvom, jedino stomatologija malo radi manjim intenzitetom, inače rade svaki dan dve ordinacije pre i popodne za svaku potrebu ako pacijenti imaju, to naši sugrađani imaju, znači mogu da dođu, stomatologija je jedina služba koja radi sa nešto manjim kapacitetom. Sve ostalo funkcioniše kao što je funkcionisalo u redovnom stanju i nadam se da naši sugrađani mogu da budu zadovoljni ovakvim načinom rada. Da, ono što je takođe vrlo bitno je kako je naše okruženje, ne samo Pomoravski okrug i Šumadija, dalje vidimo, evo danas je jedna dobra vest da je Kragujevac imao juče 46 pozitivnih, danas 17. To je veoma bitno za Jagodinu, tako je istorija. Naravno. Kragujevac je jednog momenta bio žarište, na kraju znate da su proglasili vanrednu situaciju, vanredno stanje u svojoj opštini, koji je bio razlog, pa jedan od razloga što je to univerzitetski centar, drugi razlog što je tu došlo do velikog priliva pacijenata iz drugih gradova i naročito onih zapadno od Kragujevca. Sada stabilizacijom situacije u Novom Pazaru, Kraljevu, Čačku i tako dalje, manji je pritisak na Kragujevac i za nas je to izuzetno lepa vest, jer na kraju krajeva i mi smo po svim propozicijama upućeni na saradnju sa Kliničkim centrom Kragujevac, kao neposrednom tercijarnom ustanovom koje treba da primi naše pacijente. Da, i oni su imali problem zbog Novog Pazara, zbog svega. Da. Ono što je, doktor Ilić, želim da vas pitam, što je vrlo bitno da ljudi znaju, opet u toj jednom fazi upozorenja, ako se ukrste sezonski grip i COVID-19, onda je pakao nastaje kao što je bio u Italiji, tako? Pa kao što ste i sami videli, krizni štab je već, nešto se radi po pitanju obezbeđivanja dovoljne količine vakcina za ovaj grip koji u principu je veoma bitan, ali ja prosto mislim da se uvijek on javlja nešto krajem januara, početkom februara, nije se on javlja u nekom obimu u novembru mesecu. Sigurno da nije dobro da dođe do tog ukrštanja, jer jednostavno uneće brojne pometnje. Vi sad imate, pazite, toku leta, rotavirus koji pravi straviše stomačne probleme, sada ne nabrajam se viruse koje imaju, tako da preko cele godine ima nekog ukrštanja, znači bukvalno čovjek mora da ima dobro napravljen imunni sistem, da bismo to isto podstakli, moramo da se koristimo nekim suplementima, ali to možemo neki drugi put da pričamo. Znači, bitno je podići imunitet na jedan viši nivo, kako bi jednostavno organizam mogao da se sam izbori, jer kao što znate, za sve virusne infekcije ne postoje adekvatna terapija, nego je to substitucija na nivou sveta. Pazite, mi imamo u Srbiji danas aktuelnu 8. reviziju lečenja pacijenata od COVID infekcije. Znači, 8. reviziju. Sve revizije se prave na osnovu iskustva koje naši lekari imaju u susretu sa koronavirusom. Znači, prosto
nema adekvatnog leka, da ne kažem da se radi s pomoću zapeka napal, to je zbog nedostatka leka. To je činjenica. Znači, pazite, još uvek u tim preporukama stoji i hlorokin na ovaj način i na onaj, veliki znak pitanja, uvode se još neki drugi u terapije i dostupnih i nedostupnih lekova za nas. Ja mislim da je zbog toga što nema adekvatnog leka mnogo veliki problem i kažem opet, zato će biti značajno vakcina koja bude napravio adekvatno onako šta je bitno da ta vakcina ima u sebi, da bude bezbedna i da bude sigurna i da jednostavno rešimo taj problem. Ali, pitali ste me za ukrštanje, pa pazite, zdravstveni radnici sigurno će biti u obavezi da prime vakcinu protiv gripa kako ne bi se izložili tom riziku, a za sve ostale, izvolite ljudi, pa ako hoće, izvolite, ako neće, ne mora, jer ljudi doživljavaju tu obavezu koju imaju da se vakcinišu, da je to sad nešto što je ne znam šta, a vakcina je spasila zemaljsku kuglu u više navrata. Da, da, da. Da ne pričamo sad o tome, to je istorija već. Ajde polako privodimo emisiju, kada napravimo ja rezime. Gospodine Lukiću, poslednja godina je opšta bolnica u Jagodini. Dakle, Jagodina, korona, kako stojimo tu i šta je vaša preporuka građanima ili neka molba građanima? Pa evo, mi smo praktično kad je završen prvi taj talas infekcije, mi smo izvršili jednu analizu. Zaključak je da smo taj posao uradili dobro. Ono što smo primetili da nije bilo kako treba, otklanjamo. U ovom drugom talasu mislim da, odnosno sad, da li je drugi deo prvog talasa, nebitno, ali uglavnom i sada smo maksimalno skoncentrisani i maksimalno ozbiljno smo pristupili tom problemu. Poštujemo sve preporuke struke, ali opet u okviru svoje ustanove apelujemo na svoje zaposlene da budu maksimalno skoncentrisani, da budu maksimalno profesionalni, da ne bismo sami sebi napravili neki problem. Da, tako kažem, da ne napravimo sad neku grešku u nastavku utakmice. Ako smo već do sada dobro to odradili, onda da dovedemo do kraja. Nadam se iskreno da će ovo krenuti nekom silaznom putanjom i ovi neki brojevi to pokazuju i da ćemo opet imati manji pritisak, a više mogućnosti da ovo sagledamo i da izvučemo pouke iz svega ovoga. Inače, što se tiče ukrštanja sezonskog i ovog gripa, pa to je isto bila jedna od tema na jučerašnjem sastanku i naši eminentni stručnjaci su dobili zadatak da i to razrade. I upravo ovo što je gospodin Miletić rekao, preporuka je da svi zdravstveni radnici prime vakcinu protiv sezonskog gripa kako bi izbegli dodatno komplikovanje svoje zdravstvene situacije. Da. Ja kažem, doktore Miletić, za vas isto pitan, dakle, jedan rezime Jagodine kad govorimo i kako to vi vidite sada, gde smo mi sada i vaša... Jagodine globalno gledano se izborila i bori se i dalje veoma uspešno sa koronom. Ono što mogu da kažem da, ajmo da se ostavimo tih teorija svetskih zavera i svega ostalog, mislim što uopšte nismo merodavni da pričamo o tome. Ono što je činjenica, a znamo svi mi da naši ljudi oboljevaju, da naši ljudi, nažalost, pojedinci završu u Beogradu na lečenju kad su u pitanju obostrane pneumonije pluća. Dajmo da shvatimo da je to u našem okruženju i da će biti, po mom mišljenju, a to dokazuje ovo sa dešavanja poslednjih mesec dana, ajde možda mi kraće dve nedelje, da će ovo potrajati dok god ne bude vakcine. Kako ćemo da se izborimo? Moramo da izgleda malo promenimo život dok se to ne desi, svoj, svako ponosom, i da povedemo računa o sebi i svojoj porodici na jedan pravi način, a poštujući ove mere koje su osnovne i koje smo sve vreme potencirali ove emisije, a da ne kažem da je to u svim medijama svakodnevno. Jer iskoreniti koronu nije tako lako i mislim da nećemo moći da iskorenimo dok god ne bude vakcine. Šta je ono realno očekivati sledeću godinu? Hvala vam što ste bili gosti Palma Plus. Hvala vama. Hvala i vama. Poštovani gledaci, prva emisija Politikon televizije Palma Plus. Moji i vaši večerašnji gosti bili su dr. Darko Miletić, direktor Doma zdravlja u Jagodini, Miloš Tukić, direktor opšte bolnice u Jagodini. Ja sam Stevo Grkinić i hvala vam na pažnji.
ko kuva najviše? Svih nas. Moramo da seckamo na sitno stvari, jer mladi uvek imaju nešto preče. Koristiš li majovitu? Zato što je ukus različit. Jednostavno, fenomenalan. Kad moraš brzo da pripremiš hranu i da budeš sigurna da je mnogo bogatiji ukus. Bedivo najbolji preks. Kuvat ćemo zajedno. Baš. Sva bi jela majovitu htela. Naravno. Nema druge. Broj 1 postaješ ako si prvi ili prva. Broj 1 se poštuje i razlog je za slavlje. Daje ti mogućnost da budeš tamo gde želiš. Broj 1 nikad ne postaješ sam. Za njega je potrebno jedinstvo. A Rubin Rose je broj 1. Zahvaljujući vama, budi broj 1.